ukrasna trava, zove se pampas trava. Može dostići širinu 3 i visinu 2 metra. Njene stabljike se završavaju ukrasnim metlicama koje mogu biti dugačke oko pola metra. Ovo je bela i postoji još i u roze boji. Još uvijek nisam odlučila gde ću je posaditi, obzirom da je treba veliki prostor za širenje da bi dobila svoj maksimalni efekat. Lepo izgleda i kada se sadi kao pozadina nekim biljkama kontrastnih boja. Bele ove metlice koje su sad u cvetu i cvetaju do jako kasno u jesen. Neka se desi i do prvih snegova, sve u zavisnosti od godine. Što se tiče održavanja pampasa, on je jako jednostavan za održavanje. Znači, u toku leta zalivamo ga jednom u 2-3 dana, zavisno od temperature. Tokom zime to je jako bitno. Potrebno je, ukoliko su mlade sadnice, zaštititi ih. Znači, zagrnuti malo zemljom, zaštititi agrotekstilnom folijom ili malčom malo prekriti. Ali pre toga je neophodno, znači on kad cveta i sečete ga malte ne do same zemlje. Ostave se jako, jako niski izdanci da bi mogo što bolje da se zaštite. Ali ponavljam opet to ukoliko je jaka zima, ukoliko su mlade sadnice. Ukoliko su starije sadnice, nema potrebe za tim. Postoji i oko 25 vrsta pampas trave. Prija joj vlažno drenirano zemljište i lepo podnosi vetrove, a do prvih cvetova prođu 3 godine. Pampas trava se uspešno može gajiti i u saksijama dubine 30 do 40 cm. Što se tiče položaja kakav on voli, može znači delimično sunce, delimična hladovina i nema nikakvo dešavanje tokom godine. Mnogi ljudi često brinu kad krene proleće zašto ne kreće pampas da zeleni, zašto još uvijek ima one žute dole, suve izdanke, da nije možda uvenu ili tako nešto. Njemu je nekad potrebno i do početka aprila da se pojave prvi zeleni izdanci i posle kad krene on brzo napreduje dalje. Ali taj moment kad su svi nestrpljivi u martu mesecu, kad većina biljaka krene da radi svoje, znači priroda krene da buja, tad pampa zna ponekad da miruje. Pampas se razmnožava deljenjem korena. To se radi u proleće i uglavnom se dešava da biljka te godine kada se razmnožava preskoči cvetanje. Prihrana je naravno potrebna kao i za svaku vrstu biljke. Što je date neko kvalitetnije po mogućstvu organsko đubrivo, ona će bolje napredovati. I pritom potrebno je to uraditi u proleće. Pampas se dosta koristi kao rezani cvet i posebno interesantan zbog svog produženog veka trajanja, jer u vazama može da stoji i do godinu dana. Ukoliko nam smetaju ove iglice koje lete, možemo ih fiksirati sprejom za kosu. Grane isečemo, svežemo i sušimo naopačke u tamnom prostoru oko 3 nedelje. Kada se dobro prosuše, još jednom ih nalakiramo. Ivice lista pampas trave su oštre i treba je orezivati u rukavicama.